Dobrodošli u novo izdanje vaše emisije Portret Plus. Nadi smo u Koketi, našem, da tako kažem, letnjem studiju. A u današnjem izdanju Portreta Plus ćemo da vas vodimo malo u Muzej Narodnog pozorišta. Zapravo vodimo vas na naš rođendan. 23. juna emisija Portret Plus obeležila je svoj peti rođendan i to smo proslavili upravo u našem studiju muzeju u Narodnom pozorištu, kada su među gostima bili, odnosno bile Vesna Jugović, Marija Petronijević i Iva Štrljić. Pa ajde da poslušamo šta su nam one tom prilikom rekli. Mislim da je zaista fin i kulturan događaj i primereno da se ta manifestacija odvija ovde. Pa meni se to kao ideja dopada, zato što je kreativno i zato što na jedan određeni način zbližava razne segmente umetnosti, pa samim tim i omogućava ljudima koji se bave modom da upoznaju umetnike iz pozorišta, onima koji se bave pozorištem da upoznaju, ne znam, nekoga ko piše, na primer. I ja sam uvek za to, zato što mislim da je to jedini način kako čovek može da bude jači. U ovom letnom izdanju prelistavamo i magazin Story sa Borisom Popadićem, koji je novinar ovog magazina. E, sada, Borise, kada ovako ja uzmem ovaj magazin, tu je dosta toga zanimljivog, čak i nekih, da tako kažem, ajde, ne mogu da kažem, rekao si mi, ne možemo da kažemo novih rubrika, ali dosta toga ima onako letnjih, baš tako, je li tako? Da, mi smo se dobro spremili za leto, eto, poput naših vidim, sagovornika. Vidim. Šta je ono što bi ti, recimo, posebno izdvojio, recimo, za ovaj broj? Evo, ja ću tebi da dam Može. Story, izvoli. Pa, možda bi bilo negde logično i najpametnije da počnem sa naslovnom stranom. Dobro. Imamo ekskluzivan intervju sa Anom Sević i Darkom Lazićem, koji su bili... Recept za rešavanje bračnih problema. Da, recept za rešavanje bračnih problema, tako je. Možemo reći da su oni bili dosta u žiži javnosti u poslednjih nedelja. Yes. Zbog nekih sitnih skandala, problema i tako dalje. Međutim, naravno, kada su rešili da konačno podele sa javnošću istinu o svom braku, o svojim problemima i svojim odnosima, oni su to odlučili da urade ekskluzivno za magazin Story. I nama je, naravno, veoma drago zbog toga. Naravno, iskoristili smo priliku da posetimo proslavu rođendana njihove ćerke. To je bio povod, pa smo... Onda to iskoristili za ovo. Imamo ekskluzivne fotografije sa rođendana. Ta proslava je zaista prošla savršeno i sve ovo ih nije poremetilo da imaju zaista jednu sjajnu proslavu. A naravno, u intervju su otkrili dosta toga o njihovom odnosu, negde podelili recept, kao što ovde piše, o tome kako treba da izgleda jedan dobar brak, a možemo konstatovati da je njihova veza i njihov brak zaista dobar. I mislim da su mogli da kažu nešto zaista kvalitetno na tu temu. Evo, izvini, molim te, intervju Nebojša Milovanović. Jel te to posebno zanima? Pa, Nebojša Milovanović je bio gost emisije Portret Plus, slikali smo njegov portret, pa sam zato... Drago mi što te to posebno zanima, zbog toga što posebno zanima i interesuje i naše čitateljke. Zaista moram da istaknem da je veliki broj čitateljki... Da, on ima troje dece. Da. Veliki broj čitateljki je kontaktirao magazin Story. Stvarno? Da, mi nismo bili toliko iznenađeni. Dobre. On izgleda da jeste. Dobro. Zbog toga što je zaista vladalo veliko interesovanje da se sazna nešto više o ovom glumcu, da se pročita nešto i zaista ima šta da se pročita. Ima, podelio je sa nama neka svoja gledišta na porodičan život u Srbiji. Vrlo je porodičan čovek. Jeste, vrlo je porodičan čovek i neko je ko ima troje dece, što nažalost postala retkost u našoj zemlji, sve više. Jest. I negde je podelio sa nama svoje neko stanovište i gledište na takvu vrstu života danas. Rekao zbog čega ga ispunjava da bude tata troje predivne dece, ima skladan, savršen brak. Naravno da je pričao i o nekim poslovnim uspesima. On trenutno ima vrlo zanimljive radionice. Ima i radionice, radi na novim serijama koje su uvek izuzetno gledane. Tako da je bilo zadovoljstvo razgovarati sa Nebojšom Milovanovićem. Evo, da, kao što je, recimo, mogu da izdvojim intervju sa Danijelom Vranješ, koja ima interesantnu priču. Mama, postala mama u 43. godini, opet tema koja nije toliko
zastupljena u Srbiji, nešto retko možemo da kažemo. Ona ne voli da se to toliko potencira i rekla je za... Dobro, ali mislim i ja kad sam sa 38 rodila isto ćerku i to je, da kažem, poslednji voz, kako kažu, poslednji voz. I ti si se suočila sa komentarima javnosti, eto, Drina je rodila sa 38 godina. Nisam ja na to nešto gledala. Jel da nisi? I Daniela to isto kaže. Mislim, to je prosto kada osetite da je pravo vreme, našli ste pravog čoveka sa kojim možete da se ostavite kao majka, žena. Pa negde je zaključak čitave priče je verovatno taj da nema pravog trenutka i nema ipak ja mislim pravi. Da žena osjeti to. Ja sam osjetila. Da? Ja jesam. Evo, moram da ti, evo, priznajem ti ovo ovako sad prelistavajući ovaj story. Ono što sam ja sad htjela da mi prelistamo i da dođemo, to je, sad ću da ti kažem, ono nešto što ste letnju kao rubriku uveli i što možda će dugo da bude... Leto. Jeste, dugo toplo leto. I možda će to da bude, da tako kažem, i deo ovog pa letnih izdanja. Vidjet ćemo, da. Mislim, trudimo da budemo aktualni. Vrlo zanimljivo. Mislim, zanimljivo. Da, tako. Da. Da vidimo kako to ovaj da, rubrika, poznati... Rubrika se zove Dugo toplo leto. To je nešto što smo evo, u ovom broju prvi put uveli ove godine. Dobre. To je nešto što je bilo i prethodnih godina u storiju. A, naravno, potreba za tim je nastala... Pa dobro, zato što nas interesuje šta to rade poznati pa i kako provode leto. Naravno. E, sad reci ti meni, dok prelistamo ovaj magazin Story, Borise, kako si ti uopće sebe pronašao u tom svijetu? A, sad malo. Sad malo o tebi, da mi naslikamo tvoj portret. Da, ja sam navikao da sjedim na tvojom mjestu ovdje, da postavljam pitanja. Ovo je sad obrnuta. Ovo je sada nova uloga za mene, svakako. Pa, novinarstvo, ja mogu reći da to je jedna uspješna ljubavna priča. Ne znam ko je tu koga prvi opazio. I zaljubio se. Ali mogu da kažem da sam još od malena voleo da pišem. I pre svega eto, moram da istaknem da volim da pišem, da sam neko kome je reč kao takva vrlo bitna. Dobro. I da sam pratio javnu scenu, da sam dosta upoznat sa njom, poznate, tako je. I to je važno. I da je negde prirodnim tokom to nekako išlo, da sam sa godinama shvatio da je to za mene, da sam završio fakultet za medije i komunikacije. Ja uvijek pitam svoje kolege, je li to stresan posao? Da, pa... O dobro, ali svaki dobro pitanje, posao je stresan, je svaki, tako? Bravo, svaki posao je stresan. Ja bih rekla tako. Kad meni tako postavi pitanje, bukvalno, ja kažem... Bukvalno, nema posla gde nema stresa, tako je. Tako. Zato što svaki posao nosi određenu vrstu odgovornosti. Jeste, i pogotovo ako volite taj posao, ako želite da to radite kako treba, da, ako ste ono što možda izdvaja novinarstvo od drugih profesija jeste što je izuzetno zarazna profesija, jeste, što je morate voliti. Jednom kad ste novinar, zauvek ste novinar, nema povratka nazad i mislim da je to sjajna stvar vezana za novinarstvo, zaista je kao nekakva droga. Ali naravno da je stresno. E sad, činjenica da volite taj posao, da ste zaljubljeni u njega, olakšava dosta tu situaciju i čini da taj stres prevaziđete na mnogo lakši način nego što to možda rade ljudi u nekim drugim profesijama, ja se stvarno ne znam. Ali je činjenica, da, mislim, znate kako, evo da vam kažem iskreno, u današnje vreme je teško i biti ekskluzivan. I Magazine Story to negde vidi ne kao problem, već kao izazov. I zaista se trudimo i uspevamo, što je najvažnije, da u svakom novom i narednom broju budemo ekskluzivni, da donesemo neke nove priče i da to zaista uvek postavljamo na neki nivo aktuelnosti i da naši čitaoci imaju šta da vide u broju. A ima puno da se čita, Story nije nešto što uzmete i pročitate 5 minuta i ostavite ga, nešto što se čita čitave nedelje. U doba društvenih mreža gde će poznate ličnosti uvek najlakše podeliti sa svojim fanovima nešto na Instagramu, Facebooku i tako dalje, naš posao je taj da prodobimo priču, da pored svega toga ipak mi uspemo da donesemo prvi neke nove, sveže fotografije, izjave, komentare i tako dalje. I mislim da zbog toga eto, mislim da je stresno suočiti se sa takvom vrstom pritiska svake nedelje, ali mi u tome zaista to i uživate, ja bih rekla, Borise. Ja bih rekla. Hvala ti, Borise, što smo prelistali ovaj magazin Story, pa da se vidimo opet i da prelistamo ovim letnjim izdanjima emisije Portret. Hvala tebi što smo popričali u ovoj veoma lepoj atmosferi. Hvala ti. I dalje ćemo da pričamo o našem rođendanu koji je bio 23. juna u Muzeju Narodnog pozorišta, zapravo gde smo obeležili i proslavili taj lepi jubilej. I tom prilikom gošća je bila i modna kreatorka Milena Radović. U nastavku gledamo i slušamo Milenu Radović. Evo, imali smo
prilike da vidimo četiri haljine, negde s obzirom da je sada ovo leto počelo ovako vrelo i divno, ali ono donosi neke zaista lepe trenutke. To su mature, to su venčanja i s obzirom da ja se trudim nekako da tim našim mladim damama izađem u susret i njihovom senzibilitetu koji je zaista karakterističan i odlika svake žene koja zaista pokušava da nađe svoj stil. I dalje smo na Adi u Koketi i sada ćemo u nastavku, znači posle Muzeja Narodnog pozorišta, posle našeg rođendana, da naslikamo portret Daliborke Delibašić. Samo ću vam reći da je ona nekada radila na Radiju S i kao urednica i kao voditeljka, a sada je, tako kažem, još jednoj novoj ulozi, radi kao urednica vrlo gledane emisije Posle ručka koje se emituje na televiziji Happy. Ali Daliborka, sad mi da se vratimo, Daša vas zovu, jeste, da se vratimo na taj vaš početak. Zapravo, možemo da kažemo da je prva ljubav možda ipak rad na radiju i to, radijsko novinarstvo, tako? Jeste, meni je smešno, znaš, kad krenu ljudi da pričaju tako koliko dugo radi na radiju, onda ja kažem, jao, pa ja radim 25 godina, ja sam imala 15 godina kad sam počela u Vrenuncu da radim na radiju Vrenuncu, posle sam prešla da radim na radiju televiziji MAG i onda sam u nekom trenutku 96. kada sam upisala fakultet, to je sve krenulo Top FM, pa radio Košava i posle toga 16 godina ljubavi sa radijom. Da. Ali kako je uopšte rad na radiju sada kad možeš da uporediš sa radom na televiziji? Sad ću da ti kažem, znači malo pre sam gledala, jao, kolika mi je ruka, kakva mi je frizura, da li sam dobro našla na radiju, zaista. To se ne vidite, ne, tako, a čuje se glas. Znaš šta mi je krivo? Čini mi se da radio malo dobro gubita i primat, ali da, ljudi koji radi na radio stanicama se zaista bore i daju sve od sebe da radio i ostane i dalje najbolji prijatelj svakog čoveka, jer kad gledaš televiziju, ti imaš sliku, pa ti malo privuku pažnju tvoje Sene Minđuše i to kako ti divno izgledaš i lepa boja noktiju. A na radiju ti slušaš se, moraš da privučeš, je tako? Moraš da imaš nešto, da možda imaš neku karizmu, da se nasmeš, da oni, da im jednostavno pustiš emociju. A dobro je taj glas, je li tako? Pa ja dobro, znaš šta, mislim da sada i ljudi bez nekog sjajnog glasa mogu da radiju, kao što svi mogu da radiju na televiziju. A i za sve, pa to sam ja treba da kažem, bez nekog sjajnog izgleda, dobro. Što se tiče emisije Posle ručka na televiziji Happy, to je ono novo, je li tako, što aktualno, što trenutno radiš. Kako se snalaziš tu, kako ti se uopšte sad ova nova priča dopada u tvom putu, odnosno na tvojoj karijeri? Znaš kako, meni se čini da sam u ovom trenutku onako spojila neke stvari koje ja volim da radim, a to je da se bavim tim nekim društvenim temama, jer radim dva posla, pored ove emisije Posle ručka. Radim u zadužbini Janković Anđelković koja pomaže studentima koji su u socijalno ugroženih porodica. Međutim, ovo na televiziji otvorilo mi je onako neke nove strane, da upoznam neke nove ljude, da ne znam, i odemo na snimanje i da pomognemo nekim ljudima. Imali smo sjajnu priču iz Gajdobre da će porodica koju smo mi pronašli i snimili dobit će novu kuću. Zatim, ne znam, upoznam se, meni su onako interesante te tehničke stvari. Pa da li sam ušla spremna u montažu, da li sam izvukla time kodove, jer montažeri nekad nemaju vremena da se bave samo. A novinar mora da dođe, odnosno i urednik da dođe spreman. Jesi li spremna? Jes. Da. A znači to je sad aktuelno i to možemo da... Da, naravno i pored toga, saradnja s Vanjom Bulić. Da, da, da. Znači to je ono što smatram jednim od svojih najvećih uspeha, zaista raditi sa Vanjom Bulić. Dobro, dobro, to je tačno. Znači posle ručka, pretpostavljam da će evo i tokom ovih letnih meseci ići ili ćete praviti neku pauzu. Jeste, ići će i tokom ovih letnih meseci, znači svakog dana o 16 sati. Vanja nam ide malo na odmor, potrudit ćemo se, imamo sjajne voditelje koji će onako biti tu, znači da gledalcima pruže tokom tog popodneva neku i zabavu, ali i neku informativnu stranu koju primetili smo da u tom terminu ljude zanima. Jer znaš, tad su došli s posla, oni hoće da čuju šta se desilo tog dana, da se informišu, puna im je glava svega i svačega, ali hoće informaciju, ali hoće i dozu zabave. Dobro, a Daliborka, da li ti sada nedostaje taj rad na radiju? Da, mnogo. Nećeš se vraćati tome, odnosno kombinovati te dve stvari? Ne znam, još uvijek mi je ovo onako prioritet i interesantno je, trudimo se da ta emisija zaživi, da je gledalci prihvataju. Dobro, vrlo, ima dobar rating, je li tako? Ali onda da, sve bolji i bolji, ali ko zna, možda u nekom trenutku možda nešto za svoju dušu vikendom, pošto imam mnogo vremena. Aha, dobro, znači tako, ali je li tačno da kada nekako neko ko se inficira tim radom na televiziji, uopće kad uđe u taj svet novinarstva, iako je mnogo, mnogo stresno, nema šanse da se nekako odvoji od toga, je li tako? Da, to je živa istina. Ja sam pokušavala u par navrata kao da prestanem tim da se bavim, međutim nema šanse.
jednostavno to je ta neka potreba da ti istražuješ, da slušaš. Ja recimo, šta je na mene, kakav je radio ostavi posledici, ja kad s nekim razgovaram, ja obavezno primećujem boju glasa. Znači, mene čovek prvo... Dobro, to je ta neka uče, profesionalna deformacija, da, može. Mene je izgled, pa jeste, ja, mene recimo izgled, da, dobro. Znači, ne, radio je, znači, onda čujem, pa drugačije slušaš radio, jeste, kao što sam sada počela drugačije da gledam televiziju, da zapažem neke stvari koje mi nisu bile interesantne, ne bih primetila nikada, ali radio slušam potpuno drugačije. Aha, vidi maska, vidi ovdje povisila da li je dobro i nešto izgovoreno, znači to mi je... Dobro, znači gledamo emisiju Posle ručka od 16 do 18 na televiziji Happy, to je ono što je aktuelno. I šta bi recimo možda poručila mladim ljudima koji žele da se bave novinarstvom? Pa znaš što je interesantno, ja zaista ne želim nikoga da uvredim, ima sjajnih mladih ljudi, ali oni svi misle kad dođu na televiziju da će se odmah slikati i da će odmah poslati televizijski da mora da prođe neki, da, put. Znači prvo morate od nekih da uradite, priloga, da naučite recimo nešto. Pijačni barometar, yes. Znači prvo ti ideš na pijacu da vidiš koliko košta paradajz, yes, koliko su višnje i tako dalje, yes, da upoznaš baku koju je donela, yes, kajmak sa sela. Znači, da biste onda put seli, ušli u, yes, studio i, yes, vodili neku, yes, emisiju. Da bi imali autorsku emisiju, samo znaš, da, koliki si morala da pređeš do ovo. Znam, znam, ali dobro, ali nikako da ne odustaje ta, ako to hoće. Ovo je zaista fenomenalan posao, pružao im zaista ono što oni misle, yes, znači upoznaju mnogi ljude, putuje se, saznaš neke stvari, yes, koje neki drugi ljudi, yes, ne znaju, yes, ali moraš to ostati da radiš, da, i da se odričiš. Naravno. Hvala Daliborka. Evo, slikanjem njenog portreta došli smo do kraja još jednog izdanja vašeg Portreta Plus. Ja vas puno pozdravljam, ovoga puta jeli sa Ade, zapravo iz Kokete, i vidimo se naravno za 7 dana u isto vreme i na istom mestu. Ja sam Drina Pešić i puno vas pozdravljam. Prijetno.